Ja myslím, že už je nuce. Pustila je koně v kaži. Je s ním nás zvolal. Maxi Cvětko. Peďa, ne. Peďa. Peďa. Ne dojdeš dole, ne za Amerik. Zato nije ovdje, da. Vele ispravljeno. Da ne gledajte, pa nije ovdje. Sve ne kopiju. Gdje priča, nema. Veze pije se. Ulica pije, stajno. Hano, kaj ste? Ovo je mužo Zoran Đelić. Te džabe pogledajte. Jeste, duce, ne skidaš, hajde do je! Hore, ovo je... Duša Luke, odlično otvaranje, teške! Viš te golizu? Bili prispali one čufljene su i u tekstu. Bili ko? Ovi. To zutno. I tupa što je kada... Je bio zišao, nisam ih razvijenio. Štrednja. Da. Ali kad su mi vracili kad... Da, da, kad bude. Je bio zišao. Da čuju navijače Dušana Lukića! Jakci, a Ducena završi i tu je tu. Nećemo kačiti. Završi, a kad završi? Nije ništa. Ništa, tu je tu, nećemo kačiti tu. Vidj, vidj. Neko ću izvijest, vidje. Neko ću. Evo mi više ne pa. Dobio tam prorači. Neće ti što. Zakorak. Zakorak. Sad izgubi jedno zvijek. Dušan je napalo samo, ne. Oni šta čeka? Ajde, jesu u zoru. Goni, goni. Ako je? Dobro sam vam sad treći. Oni su treći sad. Hvala što pratite kanal.
Da, da, tako je. To! Bravo! Bravo! Završeno je, a mi ćemo čuti izjave šampiona. Nije si ustav dobro. Ako vuku, kurde, izvijek, kaj poleti.